Ćao, ja sam Vukadin i sada ćete vidjeti koliko sam neiskren. Ćao, ja sam Paola i sad ćete vidjeti... Ćao, Paola. I sad ćete vidjeti koliko smo iskreni ili neiskreni. Da li ste nekada lagali za svoje godine? Aj ti prvo. Nisam. A nisi? Ja jesam. Lago sam, kad sam imao 16 godina, lago sam devojku koja ima 18, da imam 18, da bi bila sa mnom. I onda je saznala i ostavila. Pa bila je skeptična. Posle kad je saznala, to je bilo to metla. Ne, bilo je lepo dok je trebalo. Šta mlađe slađeš, da. Da li ste nekada imali seks za jedno veče? Nikad u svom životu. Si govorila? A mi ne lažemo? Nikada. Nikada. Pa nema što, nisam. Samo duge veze. Da li ste se nekada poljubili sa nekim s kim niste želeli? Pa jesam ja. Aj ti prvo. Pa, mislim, ne znam. Ono kao, neću, ali aj. To sad mi je. Ili ne znam, situacija ti te neko na silu poljubi, eto, ajmo to. Kao što sam ja tebe. Da. Šalim se, ja jesam, otko znam, kad imao sam fazi, ljubim se s devojkom. Da, ono, nećeš, ali on kao, ajde. Tu si, pa daj što daš. Kao, nisi dobro u glavi, pa ajde. Da. To je to. Da li ste se pijeni izblamirali u javnosti? Nikad. Daj ne s***. Nikad u životu. Nikad, ne, nikad to nikad u životu. Nisam, stvarno nisam. Jer retko kad i pijem, i onda, znaš, a kad popijem, obično popijem kad sam u kući. Tako da to je to, nisam. Sve to u krugu porodici i prijatelji. To je to. Što se mene tiče. Kako si iskren, svakaj. Što? Bravo. Basta. Najiskrenija osoba ikad. Ti? Jesam, ali se ne sjećam iskreno. Sram te bilo. Pa ima, gala sam snimke i tako. Mislim, nije to ništa ono kao sad. Nešto strašno, ali sve znam, smiješno je. Da li vas pogađaju tračevi? Da. Mene pogađaju. Što? Pa ja sam izuzetno emotivna osoba koja, tako, jednostavno teško mi je kad slušam loše stvari da pričaju i pišu o meni, jer emotivan sam čovjek, jako. To je to što ću imati da kažem na tu temu. Mene ne pogađaju. Pa ono, smiješno mi je kad pročitam neistinu, iskreno, umrem od smijeha i to je to. Ja sam čak polomio telefon kad sam čuo neku neistinu o sebi, koliko sam se iznervirao. Pred 3 dana. Šta se imaš nervirati na boli briga? Baš me tešila malo pre dok sam plakao. Da. Jer sam čitao loše komentare na našem. A daj bre, kakve crni, kakve budalaštine, koga interesuješ tako priča? Svašta. Da li ste nekada uradili nešto zbog čega ste se kajali? Uf. Ako možeš da mi ištampaš jedno 200-300 ovakvih, pa da ih okačim svuda iza mene na ovo pitanje. Ne bi da pričam šta, ali dosta toga. Dakle, početi, brate. Ne znam, stvarno ne znam, toliko toga je volio da nisam uradio i da vratim vreme unazad, ali eto, uradio se. Šta sad idemo dalje? To sam ja. Pa ja se kajem možda za 2-3 stvari u životu. Jedna od tih se desila u zadruzi. Tako da, ono, pa neki odnosi možda i to je to. Ovako ostalo ništa. Mladost, ludost. Ma da. Kak ima se. Kakvih ima, ti si zlatna.
Evo istina. Istina živa. Ja se izvinjam. Ne mogu da dišem. Da li ste nekada uradili nešto zarad popularnosti, a da to zapravo niste želeli? Kaj? Kao da nas je neko prisilio? Ne, kao nešto si uradila zbog da bi dobila neki hype, a nisi to htjela da uradiš. Pa ja jesam, otkud znam što dajem izjave, lupetam gluposti na TV-u i to, znaš, mislim, pravim idiota više manje od sebe kad sam sa novinarima i kažem stvari koje ne mislim i koje nisu tačne samo da bi nešto rekao, jer u tom trenutku hoću da ih, ne zbog popularnosti, nego hoću čisto da ih šokiram, nešto drugo. To je to. Pa ja ne, ja ono što na um, to na drum, što mi se radi, radim. Što mi se priča, pričam i to je to, tako da. Da li ste istovremeno imali više partnera? Zašto mi niko ne vjeruje? Nije fair. Nisam imao, imao sam samo duge veze i to je to. Čekaj, da li sam u isto vrijeme imao... Tipa, jesi imao nekog ili si prevario nekog? A ne kao da li sam u isto vrijeme bio s dve iste osobe, ne s dve iste, nego... Joj, daj, znaš, najde ne glumi, znaš šta ti si stalo. Ne, stvarno sam mislio da na to misliš. A nisam, veran sam izuzetno, tako da nikad u životu nisam prevario nijednu devojku. Ja. Ali njeni izrazi... Zašto si bezobrazan, gledaj normalno. Moja reč protiv vaše, to je to. Pa ne ovo, tako mladost, ludost, mislim, ono. Imaš dečka, pa ti se više nema biti s njim, a... Pazi što ćeš reći. Nemaš srca ostaviti ga, pa onda ono kao... Sutra naslov, varam momke. Napraviš haos da te ostavi, ali to je bilo davno. Da li imate lažni profil na Instagramu? E, to stvarno nemam. Čekaj, gdje mi je novo? Ne, to stvarno ne. Baš nikad to nisam ni radio, nikad mi nije ni trebao. Ja sam imala kad sam bila u srednjoj školi. Al sad nemam. Za šta je služio? Pa, tako da prošpijam neke stvari. To mi nikad nije bilo jasno. Nikad. Pa imala sam neka cura, nešto sam skinula neke slike. To smo imali ja i mojih par prijateljica. I fakat je ono izgledao Instagram pravo. I onda smo se javili mom tadašnjem dečku i oni su se dogovorili da će se naći kao i... Isplatilo se. Da, ja sam došla. Što volio bi da sam bio tu da vidim. Pa ništa, rekao sam ja sam taj i ta to ime. I tu je nastao haos i to ti je to. Svako na svoj strani. Da li ste ikada posvetili tetovažu partneru? Neću ovo preslagati, nema potrebe. Voljenoj osobi, da. Tipa, brat, majka, otac. Ovako partnerima ne. Trebalo bi mi tri tela. Ja imam, da. Iza uha. Bebo i ovdje. U dobri uzlu. Ne, nikad se nisam pokajala. Da li biste ponovo ušli u reality? Taj je. Ako me budu pozvali, odmah ću ući. Šta da ti kažem, ja dočekam ponovo da uđem, to je raj na zemlji, reality. Svakom svom dobrom prijatelju preporučujem da uđe u reality, prosperirat ću u životu. Ne bi nikad više ušla. Ja sam svoje pokazala i... Bolje da ga nisi pokazivala. mislim da kad bi ušla, bi bila... Ne, kad bi ušla bi se stvarno ne bi nikad ušla. Nikada. Ovo je bio naš kviz, nadam se da ste zadovoljni Vukovom iskrenošću. Normalno. I mojom neiskrenošću. Da bome. Vidimo se u nekoj sljedećoj emisiji. Dosta odvukazam za vas. Like, share and subscribe. Doviđenje, prijetno.